Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. U večerašnjoj emisiji govorimo o tome da li na koji način radnici propalih niških preduzeća mogu naplatiti neisplaćene zarade. Govorit ćemo također i o onih milion predmeta koji su došli u ruke javnih izvršitelja. Reč je o nenaplaćenim komunalnim računima. Među tim računima nalaze se i oni koji datiraju od pre 15-20 godina. Gošće Belami televizije, gospođa Tanja Minčić-Marković, advokat iz Niša. Dobroveče, dobrodošli, hvala što ste ovdje. Dobroveče, bolje vas naša. Hvala na pozivu. Ova prva tema zaista interesuje brojne radnike koji još uvijek nisu uspeli da naplate svoje zaostala potraživanja od propalih niških preduzeća. Mnoga su u stečaju, imaju pravosnažne sudske presude. Ima li nade za njih? Šta vi kažete kao advokat? Što se tiče pravosnažnih i izvršnih sudskih presuda, one već dugo stoje i čekaju svoje izvršenje. Pitanje je sada, znači, da li će uopšte nešto moći da se uradi. Ja ne bih da dajem lažnu nadu tim ljudima i nekada zaposlenima koji upravo čekaju ta svoja prava i zaista ne može se sa sigurnošću tvrditi. Ono što nije moglo da se naplati u izvršnom sudskom postupku, pitanje je na koji način zapravo može da se to reši. Ono što je važno, to je da su ti zaposleni, znači nekada radnici, više puta obijali prag gradske kuće, da su više puta dobijali obećanja, mada mislim da su i oni tom prilikom bili svesni da od tih obećanja neće biti nešto, bog zna šta. Tačnije, oni su dobili neki minimum koji apsolutno se ne tiče tih izvršnih pravosnažnih i izvršnih sudskih odluka. Nekada je, znači tačnije 2012. godine ili 14, sad neću vas slagati možda, ali otprilike 2014. godine, prijavljivali su svoje potraživanja. Da, da, sećamo se toga Centru za socijalni rad i onda su dobili jedan minimalac. Ali to je Centru za socijalni rad, ali ja pričam o jednom drugom prijavljivanju. To je prijavljivanje agenciji i to... Tako je. Da, to je organizovalo Ministarstvo rada kao i Ministarstvo pravde. Znači, oni su pozvali sve te, da kažemo, bivše zaposlene koji imaju taj problem da prijave svoje potraživanja i postoje određeni, znači, moment do koga su oni mogli da to učine. I naravno, tada su radnici pohrlili da to učine i prijavili su ta svoja potraživanja. Do danas se niko nije oglasio da to reši na pravi način. Pitanje je zaista da li su ta obećanja koja su data njima negde nekom kostu grlu i da li oni zaista žele, mislim naravno na ministarstva koje su ih pozivala da prijave svoje potraživanja, da zaista to i reše. Volela bih da kažem da može da se reši, ali čisto sumnjam. Samo prijava potraživanja ne znači i da će oni ostvariti to svoje pravo i najosnovnije, da kažem, pitanje u tome od čega naplatiti sva ta potraživanja koja zaista nisu mala. A koliko je takvih preduzeća? Preduzeća iz kojih se sada više ne može ništa uzeti niti prebaciti radnicima. I da nam objasnite šta kaže zakon o stečaju, na koji način se zapravo izmiruju sve te obaveze, ko se nalazi u prvom isplatnom redu, ko u drugom, ko u trećem. Da. Ono što je bitno, to je da su to propala preduzeća koje više ne egzistiraju u pravnom prometu. Dakle, to su neaktivna pravna društva, privredna društva i kao takvi, znači ne mogu, kao takva društva ne mogu ni odgovoriti zadatku, to jest ne može se naplatiti ništa. Zašto? Zato što su upravo usled takvog stanja otišli u stečaj. Svi znamo šta znači stečaj i da prioritet u bukvalno naplati svojih potraživanja imaju poreska uprava, tačnije država, a radnici su tek u nekom poslednjem isplatnom redu gde se namiruju na ravne časti od dela stečene mase koji ostane za njih. Taj deo je uglavnom neznatan. Inače, stečeni postupci traju prilično dugo, to nekome i pogoduje, a ono što je najgore, znači radnici čekaju, nadaju se, ali i kada dođe do tog trenutka,
boga mi, bude prazna, prazna ovaj, kasa da tako kažemo, za naplatu, figurativno za naplatu tih potraživanja. E sada, to je znači za slučaj, dobro, verujem da je veliki broj zapravo takvih slučajeva gdje ne može tako da se naplati, ali sa druge strane, njime je država obećala i u ovih proteklih nekoliko godina govori se upravo o tome da će im država nadomestiti taj novac. Da. E sada, da li se ti radnici mogu pouzdati u ta obećanja u smislu da li je država po nekoj zakonskoj osnovi u obavezi da njima isplati te zaostale zarade? Verovatno se ovdje radi zapravo o minimalcu, je li tako? Da. Dakle, država je, mislim, predvidjela jedan vrlo važan uslov, a to je da se upravo radi o preduzećima gdje je stečeni postupak još uvijek u toku. Jer je potpuno svjesna da tamo gdje je stečeni postupak završen, da tu zaista nema mogućnosti naplate. I zato je i predvidjela upravo taj uslov da se, dok je stečeni postupak još uvijek u toku. Da, imajući u vidu da su ta prava ugrožena, znači radnici su išli do Evropskog suda za ljudska prava. Da. I Evropski sud za ljudska prava je upravo ustanovio da je takvim postupanjem osnovnog suda, privrednog suda, osnovni sud se tiče znači svih tih, da kažemo, zarada, zaostalih i minimalnih zarada, privredni sud stečenog postupka, da je na taj način povrijeđeno njihovo pravo na imovinu. Jer upravo, znači, ta njihova prava čine imovinu. Jer imovinu čine stvari, prava i novac. Pa u tom smislu, znači, je konstatovano da je došlo do povrede prava na imovinu, što je jedno od osnovnih ljudskih prava, kao i prava na suđenje, na pravično suđenje i suđenje u razumnom roku. Imajući u vidu da je Evropski sud za ljudska prava zauzeo takav jedan, da kažem, stav, donosio takve odluke, negdje se i naša država u jednom trenutku verovatno smatrala da to jeste u pravu, odnosno na neki način to prihvatila, ali i prema mom saznanju negdje i isplaćivala. Međutim, sa tim se stalo i nema za sada, koliko ja znam, nema više te isplate. Budžet i državna kasa nemaju dovoljno para da to isplate, ali to nije pitanje za mene, to je pitanje za državu. Sa druge strane, mi imamo mnoge, da kažemo, te zaposlene, odnosno ljude sa takvim pravosnažnim izvršnim sudskim presudama, gdje država na neki način njima duguje, a sa druge strane... Oni duguju za komunalne usluge. A oni duguju, da, za komunalne usluge. U institutu izvršenja, znači, to jest u postupku izvršenja postoji institut dužnikov dužnik, što znači da tu može da dođe i do probijanja. Zapravo, sasvim je moguće, znači time bi se pozabavili stručnjaci, naravno ekonomske struke, ali svakako je to predviđeno zakonom, pa kod mene su recimo dolazili klijenti i pitali me, pa ja dugujem za struju, ja dugujem za objedinjenu naplatu. Da li može kompenzacija? Da li može kompenzacija? To postoji, ali nisam sigurna da je do sada bilo ko izašao u susret. Tačno, ja lično nisam čula. Možda ali mislim, to je sad povezano sa našom drugom temom, imajući u vidu da je milion predmeta predato javnim izvršiteljima. Radi se zapravo o nenaplaćenim komunalnim potraživanjima i u pitanju su potraživanja koje datiraju od pre 15-20 godina. Da. Ali da li ste čuli recimo u nekoj drugoj zemlji da postoji prosto takva praksa da se negde dakle, izvrši kompenzacija? Znači, imate jedno fizičko lice koje duguje zapravo za komunalije, sa druge strane država duguje upravo tom licu i da se prosto anulira nekako. Da, jer ljudi kažu mi smo kao zaista milioneri na papiru, imamo milionska potraživanja od države, sa druge strane imamo dugovanja prema komunalnim preduzećima. Tako je. Prvo, ja bih rekla da ono što je bitno za građane da znaju, znači komunalna delatnost i delatnost od opšteg interesa. To je predvideo zakon o komunalnim delatnostima i tu nema pravo izbora. Dakle, mi smo svi nosioci obaveze, znači da budemo korisnici, da kažemo, tih usluga i ne možemo da biramo šta i na koji način da se radi. Tu zaista ima dosta nejasnoća i nekih bitnih stvari koje bi mogle da se razdvoje na, da kažemo, neke stavke.
Ono što vi mene pitate, znači to je da ta komunalna delatnost, kada dođe do utuženja, glavni dug je najčešće vrlo mali. Troškovi postupka daleko prevaziđu taj glavni dug. Ali pre toga rekla bih da upravo, znači, potraživanja, znači iz komunalnih delatnosti kao i ostala, kao što su struja, voda, telefon, prema članu 378 Zakona o obligacionim odnosima predstavljaju povremena potraživanja. Ta povremena potraživanja zastarevaju za godinu dana. Komunalna preduzeća i da kažemo ta javna preduzeća, za slučaj da ne podnesu tužbu, to potraživanje zastari. Dakle, kada dođe već do sudskog postupka, to su iznosi za tih godinu dana, jer to je period za koji može da se desi utuženje. Sve preko toga je zastarelo. Kada se utuži, znači to bi zaista neznatni iznos mogao da bude, nego je upravo to zaista jedan minimalan iznos. I kada to dođe do izvršenja, to ono što vi mene... To bude najmanje tri puta više zbog velikih troškova izvršenja. Do trenutka kada je to radio sud, to je išlo sve jako sporo i znači gomilala su se troškovi i kamata. Od trenutka kada su počeli, javni izvršitelji sa svojim radom, to je išlo mnogo brže i efikasnije. Međutim, imamo jedan period, znači kada je postojala obaveza da izjašnjenja, znači da li će se preći kod izvršitelja ili ne, tu se sada javlja pitanje... Govorite o preduzećima koje su trebalo da se izjasne da li će svoje predmete ustupiti izvršiteljima ili će i dalje ostati u sudu. Da, ali postoji nešto što se zove isključiva nadležnost izvršitelja. Izvršitelj je jedino nadležan, isključivo nadležan za komunalne delatnosti, znači za potraživanje iz komunalnih delatnosti. I tu kažem, nema izbora. Što znači da javni izvršitelj mora da postupa u tim predmetima do trenutka do kada je prethodno, da kažemo, postupao sud. Zašto je to bitno? Znači, troškovi su preveliki. Ono što prati onaj prethodni period gde predugo traju, znači, postupci, kamata je narasla i dovela je do toga da, znači, ako neko dugo je tipa, recimo, 15.000, on za desetak godina duguje... ajde sada pričam, mislim, 150.000. Znači, to je... 10 puta više. To je 10 puta više. Šta se radilo umeđu vremenu? Zbog čega to nije naplaćeno? Da li je to greška građanina koji nije platio ili nekog ko čeka toliki period da utuži? To je sada pitanje. Jeste, i pitanje je da li može građanin da se pozove na zakon o suđenju u razumnom roku, tako je. A to bi trebalo da se završi sve za 3 godine, je li tako? Tako je. Skoro milion starih izvršnih predmeta sukcesivno će u naredne 2 godine biti prebacivano javnim izvršiteljima, a neki od njih stari su od 15 pa i 20 godina, pišu Večernje novosti. Novosti navode da je taj postupak u toku, a da je među njima najviše neplatiša komunalnih usluga, kod kojih su se kamate tokom godina i decenija gomilale. Tako će građani umesto, na primjer, 1000 dinara zaboravljenog duga, sada uz zatezne kamate i troškove postupka morati da plate 20.000 do 30.000 dinara, piše u tekstu. Komunalni dugovi zastarevaju za godinu dana, ali do sada nisu bili naplaćeni jer su predmeti poverioca koji su podnosili predloge za izvršenje svake godine stajali u fiokama, pišu Večernje novosti. I maločas ste vi rekli zapravo kako može doći uopšte do ponovnog aktiviranja tih predmeta ukoliko su, znači, upravo ta javna preduzeća u kontinuitetu utuživala dužnike, ali se tu otvorilo pitanje dostave zapravo tih utuženja. Da li su zapravo ti dužnici bili svesni da ih je preduzeće utužilo zbog dugovanja? Pa ovako, to pitanje je večito, je jako dugo diskutabilno, način uručenja zapravo tih rešenja, je li tako? Tako je. Znači, način uručenja predstavlja zapravo vrlo važnu stvar u tokom postupka i to može biti bitna povreda postupka ako ne dođe do adekvatnog uručenja, to jest uredne dostave, i samo iz tog razloga može da padne bilo koje rešenje.
recimo u sudu, ako to čini bitnu povredu postupka, zbog toga sudska odluka bi trebalo da padne, odnosno da više nije na snazi. Međutim, tu je potrebno, znači da bi se došlo, tu su potrebna, da kažemo, tri uslova kumulativno. Prvi je da je potraživanje dospelo, znači da tek tada može da bude utuženo. A šta znači dospelo? Račun je stigao recimo prvog u mesecu, dospeće za 8 dana, znači rok je za 8 dana, osmog već, devetog može da dođe do utuženja. Ali, ako dođe devetog do utuženja, to znači za naredni godinu dana, odnosno godinu dana unazad, to smo malo prepričali. Smo pričali, ali ovde se otvara pitanje, znači, utužilo vas je preduzeće zbog zaostalih dugovanja, da li ste vi to dobili na ruke ili vam je tek stavljeno u sanduče i tako dalje, kako zapravo da... Da. Tako je. Ili će na oglasnoj tabli u sudu staviti, a vi zapravo niste ni svesni toga. Da, vrlo je važno, pa to bi pre bilo sad za poresku i to je način dostave, o tome smo pričali prošli put, ali kada se tiče ovog saznanja, znači stranke da je njemu to predlog za izvršenje stigao i on to primi, on ima pravo prigovora. Znači, on ima pravo na, da kažemo, redovan lek, odnosno prigovor, gde će istaći da li je u pravu ili nije, gde može da istakne sve prigovore, sve vrste prigovora i ako to učini, naravno, stopirat će se, krenut će se u parnicu. Međutim, šta je cilj svega toga? Troškovi će narasti još mnogo više i on će doći takođe u nepovoljniji položaj. Da se samo razumemo, nije ovo način izbjegavanja obaveze. Svako bi trebalo da plaća svoje obaveze. Svako bi trebalo redovno da izmiruje svoje obaveze. Mi samo ovu temu otvaramo zato što su mnogi ljudi šokirani zbog možda neplaćenog parking mesta pre 15 godina. Tako je. I tada je to koštalo, ne znam, 1000 dinara i sada odjednom vidi administrativnu zabranu na platu i vidi da mu je taj dug sad narastao na 30.000 dinara. Mi o tome govorimo da li je to negde pošteno da vam sad neko naplati tu kaznu za nepropisno parkiranje od pre 15 godina? Naravno da nije. Međutim, tako funkcioniše naš, da kažemo, pravni sistem. To nije samo slučaj kod parking servisa, kod komunalnih preduzeća, već je to slučaj i, recimo, i kod banaka i tako dalje. Dakle, šta tu učiniti da bi se na vreme platilo? Za sada niko ništa nije uradio i niko ništa nije učinio zapravo da se taj dug svede na pravu meru. Doduše, čitala sam da je Infostan u Beogradu sva potraživanja pre 2012. godine bukvalno otpisao, odnosno obustavljeni su postupci. I krenuli od nule. I krenuli su od nule. Kakav je kvalitet voća i povrća na niškim pijacama? To je tema današnje emisije. Govorit ćemo o tome da li mi uopšte možemo znati da li je neko voće, odnosno povrće, bezbedno, odnosno u kojoj meri je tretirano pesticidima i na kraju ko uopšte kontroliše upotrebu pesticida u našoj zemlji. Gost u studiju Belami televizije Ivan Petković iz Odseka za poljoprivredu pri Upravi za imovinu i održivi razvoj grada Niša. Dobar dan, dobrodošli, hvala što ste ovde. Dobar dan, hvala. Rekli ste malo čas da ste 12 godina u ovoj oblasti. Možete li vi na Niškoj pijaci prepoznati neko povrće ili voće koje je previše tretirano pesticidima ili je to zaista nemoguće? Pa, ako se dugo bavite tim poslom, postoje nekakve naznake koje vam kažu da nečega treba da se klonite. Znači, prvo recimo kod jabuke najlakše se prepoznati time što je ona masna. Ako dodirnete rukama jabuku i vidite da je ona masna, to su preparati koji se koriste za skladište. Znači, jednostavno se potapaju čitave gajbe jabuka, drže se u hladnjaču i one ne gube na težini. Jednostavno su masni i ne može da dođe do gubitka vode, jer znate, na 1000 vagona jabuka, 1% je mnogo. To je loše. Znači, drugo, ako je jabuka idealnog izgleda, recimo uzimamo nju za primjer, znači će... Ako je onako savršena... Ako je savršenog izgleda i izuzetno velike krupnoće, kažem opet, ne mora da znači da je to prevelika upotreba pesticida, ali je to nešto što bih ja zaobišao. Dobro, u ovom trenutku su jagode negde najaktuelnije i stručnjaci kažu da se jagode u principu najčešće prskaju. Previše. Vidite, problem sa proizvodnjom jagoda na otvorenom. Znači, moramo da razlikujemo proizvodnju povrća i voća na otvorenom i zatvorenom. Kad kažemo zatvorenom, to su staklenici i plastenici i tu ne dolazi do kvašenja ploda. Na otvorenom, nažalost, videli smo malo čas, smo imali kišu, nakon toga mora da se prska. Jagoda će za 24 časa da bude trula.
Postoje preparati kojima ona može da se prska, više je njih, ali postoji samo jedan ili dva koji su bezbedni za jagodu u tom smislu da imaju kratku karencu. Vi ste u prilogu pričali o karenci. Karenca je od momenta prskanja koliko treba dana da se taj preparat razloži u plodu i da on bude bezbedan za upotrebu. Postoje preparati čija karenca dva dana. Znači, vi danas prskate, za dva dana je preparat bezbedan da se koristi za ljudsku ishranu i neće biti ostataka u njemu. Ali postoji i oni koji imaju 60 dana karencu, oni su jeftiniji. E, to sam htjela da vas pitam. Da li je ogromna razlika u ceni i da li sada voćari najčešće koriste te jeftinije preparate, pa iz tog razloga imamo problem ove vrste? Pa, šta je problem? Znači, ne bismo mogli tek tako da kažemo bez analize. Analizu mora da radi referentna laboratorija da bismo znali sa kojim pesticidom se susrećemo u konkretnom povrću ili voću. Ali hajmo da krenemo od elementarnih stvari. Ja sam vas pitala najpre da li možete da prepoznate sumnji proizvod. Ko danas kontroliše upravo to povrće, to voće? Kad vi odete na tu nišku pijacu, da li je neko uzorkovao nasumice određene proizvode, odneo ih na analizu i utvrdio da li su oni bezbedni za upotrebu? Pa ja se bojim da ne. Trebalo bi da se to radi, trebalo bi da to rade inspekcijski organi republički koji imaju nadležnost nad tim, koji mogu da uzmu inspekcijski uzorak i da pošalju u referentnu laboratoriju na analizu i da onda pričamo o tome da li je to bezbedan ili nije bezbedan proizvod. Je to propisano zakonom? Naravno da da. I trebalo bi, i zakonom su također propisane ogromne kazne za one gde bi se došlo do kršenja zakona o bezbednosti hrane. Međutim, kod nas postoji jedan drugi problem gde ga mi lako zaboravljamo, jer 99% tezgi koje imate na niškim pijacama ne drže proizvođači. Nego nakupci. E sad, od koga je on kupio proizvod? Znači, kad mi pričamo o nekakvoj bezbednosti hrane, mi polazimo od njive do trpeze. Trebalo bi da znamo ukoliko je na vašem tanjiru nešto što nije u skladu sa zakonom, u skladu sa bezbednosti, ima ostatke bilo kog pesticida, antibiotika i bilo čega što ne sme da se nalazi u hrani, mi bismo morali od proizvođačke deklaracije da znamo i da možemo da se vratimo do njive. Da znamo na čijoj njivi je to proizvedeno i ko je u tom lancu zakazao i ko je kriv. Nažalost, ovakvom problemu, da mi ne znamo od koga je nakupac kupio jagodu ili krompiriće ili salatu ili luk ili bilo koje druge povrće ili voće, mi ne možemo da imamo lanac u rikvest. Da preciziramo, nikakva kontrola se ne vrši. Pa ja zaista ne znam, već morali biste da pozovete inspekcijske organe koji bi morali da vam daju izveštaj koliko često rade kontrolu na niškim pijacama i kakvi su rezultati da o tom obavestite građane. Ja bih voleo kao građan. Da li Institut za javno zdravlje ima obavezu nasumice da uzima uzorke i da ih analizira? I ko to zapravo plaća ranije? Znate, i kada se voda kontroliše, onda to refundira grad Niš, Institutu za javno zdravlje. Pa drugo su vodoizvorišta. To je druga stvar, naravno, ali generalno Institut za javno zdravlje to radi. Kontroliše vode i hranu. Previše je usitnjena mogućnost. To je ogroman broj prodavaca koji danas imate. Koliko imate tezgi na niškim pijacama, toliko imate mogućnost uzoraka. Znači, svaki od njih je potencijalno problematičan, a možda nije ni jedan. A da bi to mogli da pričamo, moramo ipak da imamo neki papir i neku kontrolu. A to treba da rade oni koji su za to plaćeni. Naš posao u sekretarijatu i poljoprivredna stručna služba jeste da obilazimo polja, da radimo sa proizvođačima, da ih upućujemo u to šta je tu problem, koji su preparati bezbedni, koji nisu, kolika je karenca, koje su koncentracije i da vam kažem, to je samo jedan od problema koji mogu da bude problematičan u bilo kom proizvodu. I kakva je vaša percepcija? Da li upravo ti voćari imaju dovoljno saznanja, dovoljno svesti, dovoljno znanja uopšte o upotrebi pesticida ili negde nasumice prskaju i kad treba i kada ne treba? Samo da bi sačuvali proizvod. Znači, ovdje imamo dve stvari. Da li se namerno prska nekad po svaku cenu da se očuva zdrav proizvod ili nekad zbog nekog neznanja koriste se neki pesticidi koji su izuzetno, izuzetno otrovni, koji se zapravo i ne koriste u drugim zemljama Evropske unije, negde su zabranjeni. Naravno. Pročitala sam podatak da recimo u pojedinim zemljama Evropske unije ne možete tek tako kupiti u poljoprivredne apoteci i pesticid, već morate imati nekakav papir kao recimo recept. Pa nažalost, ja sam imao prilike da u svojoj profesiji, u svojoj
karijeri, službi, obiđem mnoge zemlje Evropske unije i imao sam prilike, recimo, meni je fantastičan primjer Danska, gde vi, recimo, ne možete da kupite apsolutno ništa od pesticida ukoliko niste otišli kod nekoga ko je stručan, ko je pogledao šta vi imate i na osnovu toga šta imate i koliko imate prepisao koncentraciju, količinu i samo toliko možete kupiti. Nažalost, mi imamo situaciju da u Niškoj apoteci može maloletnik da uđe da kupi prvu grupu otrova i da ga niko ne pita šta će to njemu. Pazite, prva grupa otrova. I da ga niko ne pita čemu to služi, za koju je to namenu. U zvaničnom razgovoru govorili smo o tome da negde voćari češće koriste ove jeftinije pesticide, čije karenca negde 60 dana, i ja sam spitala za razliku u ceni. I vi ste rekli kada je u pitanju vinova loza, ove, znači, kvalitetniji košta koliko? Pa razlika je 1 prema 10. Znači, vi možete zaštititi od pomenjači, od pepelnice ovih dana vinovu lozu sa, ne znam, 50 evra po hektaru, a možete to da radite i sa 300-400 evra po hektaru, sa boljim preparatima koji imaju manju karencu, koji su manje toksični. Karenca dva dana, jel da? Pa ne karenca, karenca kod vinove loze za vinske sorte sada nije bitna, može da bude i 60 dana, jer mi do berbe u septembru imamo još puno vremena da se on razloži u biljci. Međutim, radi se o zaštiti, o tome koliko ćete često da prskate. Ako koristite sistemik, neki sistemik sada koji je dosta skup, vi ćete prskati na 14, 15, 20 dana ako nema kiše. Ako koristite kontaktne preparate koji su jeftini, vi morate da prskate na 5 do 7 dana. I onda kad pogledate period koji se štiti loza, uzimamo nju samo kao primer, sve ostalo vam je isto. Uzimamo nju kao primer. Vi recimo možete da imate 3 zaštite ako koristite ili 4 u vrh glave, ako koristite dobre preparate, a možete da imate i 9 i 10 zaštite ako koristite kontaktne. Da. Dobro, ali da rezimiramo, mi u principu ne možemo da proizvedemo proizvod, a da ga ne prskamo zbog raznoraznih vremenskih uslova. Evo sad, i pomenuli smo ove puževe koji napadaju u voće. Otkud sad najezda toliko puževa? Šta je uzrok tome? Pa puževi, oni uvek postoje u prirodi, da vam kažem. Znači, to su biljni... Ali nikad kao sada? Pa, očigledno smo poremetili staništa kad oni ne jedu ono što treba da jedu, pa dođu na gajnim biljkama. Znači, i žabe prave probleme kad ih isterate iz bare. Znači, i skakavci prave rojeve, pa opustoše čitavu Afriku, ako bude požar, ne znam, u Aziji. Pa oni prelete u Afriku. Znači, to su ti kalamiteti koji se u prirodi često dešavaju. Kad kažemo kalamitet, mi mislimo na prenomnaženje određene voćne vrste koje napravi neverovatne ekonomske štete. Svi vaši gledalci, a i vi se sećate, da su nekada pre 20-30 godina gubari pustošile čitavu Srbiju i sve hrastove šume su pojeli. Pa su čak i deca iz škola išle tamo da uništavaju ta jaja gubara i da skupljaju i tako dalje. To su ti kalamiteti. Mi smo imali kalamitet isto često kod vinove loze, recimo fitoplazma, gde je došlo do neđene zaraze, neki insekt koji tu inače živi, koji je bezazlen, on samo širi zarazu, jer siše u zaraženom, pa siše u zdravom i onda vi morate pesticidom da delujete. Ja sam teo da prekomentarišem jednu drugu stvar. Profesor je malo čas pričao o preparatima i o ispiranju plodova pod mlazom vode. To je prosto nemoguće. Meni je žao što to moram da kažem. On je rekao mlakom vodom. Pa nemoguće je. Postoje preparati koji su kontaktni, kao što sam malo čas rekao, i vi možete sa spoljašnje strane voćke ili nekog povrća da ih operete. Ali postoje ono što sam ja malo čas pričao, da su neki preparati sistemični, koji ulaze unutra u sastav biljnih sokova i iznutra deluju na fitopatogenu gljivu ili bakteriju ili šta god. To je isto kao kad bi vam ja rekao, primili ste pogrešnu injekciju pa se sad okupajte. Nemoguće je. Apsolutno je nemoguće. Plati voće mlazom tople vode pa ćete da odstranite pesticide je nemoguće. Možete samo površinski nešto da odstranite, ono što je kontaktno. Ako pričamo o jagodama, sada smo o njima pričali, ni jedan preparat kojima se štiti od botritis cinerea, koja je inače sad ovo što vi vidite buđava jagoda, to je ta buđa ili botritis na jagodi, nije kontaktni. Radi se o sistemičnim preparatima koji za 2 sata nakon implikacije, nakon prskanja, se nalaze u biljnom soku. Znači, nalaze unutar jagode. Jedina zaštita da ne pokvarite stomak jeste da kupujete od čoveka za koga znate da neće da vas prevari i kome ćete sutra opet da dođete na tezgu i da nikad više ne kupite ako je napravio to što je napravio. Prosto mi moramo da se vežemo za to da moramo da imamo edukacije poljoprivrednih proizvođača, moramo da imamo ozbiljne poljoprivredne proizvođače koji će poštovati pozitivne liste. Malo čas smo u neformalnom razgovoru pričali. O izvozu. Tako je, o izvozu. I rekli smo da su nam u nekoliko navrata iz pojedinih zemalja vraćali određene proizvode, voće, zato što je urađena analiza na granici i onda je utvrđena prekomerna upotreba pesticida i sada se poštuju pravila. Ili pesticidi koji nisu na listi. Ili koji nisu na listi. Da.
A čekajte, mi nemamo neku određenu listu ovdje u zemlji, već svi koriste sve i svašta. Mi imamo listu pesticida koje je dozvolilo Ministarstvo poljoprivrede. Dobro. To je lista koja može da se nađe u prometu. Postoji niz preparata koji su zabranjeni, koji ne daj Bože da se nalaze u poljoprivrednim apotekama. To je zakonom zabranjeno i to fitosanitarna inspekcija kontroliše. Kao na primjer šta? Pa kao na primjer recimo parakvati. To su preparati koji su grupa preparata na bazi parakvata koji su korišteni još u vrijeme Vijetnamskog rata gdje su prskali šume tako. Unište šumu do ujutru, za 24 sata skine lisnu masu i ujutru, mislim, bombarduju i tuku helikopterima. Mi smo to koristili kao pesticid, najčešće za uništavanje cime pre vađenja krompira da nam ona cima ne guši vadilicu. Ili koristili smo kao desikante u rasadnicima, koristili smo taj parakvat u vinogradima za uništavanje korova, koristili smo ga za prskanje stranjika, koristili smo ga za milijardu stvari, on je pre dve godine zabranjen. Znači, više ga nemamo. Svi vaši gledalci znaju za čuveni preparat kreozan, to je ono što su godinama trovali kučiće sa tim, vrlo žuto jedna pasta koja se koristila kao insekticid prilikom zimske zaštite voćaka od raznih bolesti i on je bio jako dobar kao pesticid. Međutim, čak ja mislim lično da on nije problematičan po plod jer on se koristi zimi. Znači, zimi kad nemate ni list ni plod. Problem je bila njegova zloupotreba jer on se zloupotrebljavao masovno da komšije otrujete kuće.